Dakle, vakcina može da bude napravljena u tom roku i mogu preliminarni dokazi da postoje, ali da bude potpuno dokazano da je delotvorna i bezbedna, tako da može da se registruje i onda primjenjuje masovno, potrebno je više vremena. Što se tiče uključivanja naših stručnjaka, svi bismo volili da damo doprinos, ali koliko je to realno, to ćemo znati tek kad bude vakcina malo odmakla, koliko je realno da se njena proizvodnja može obavljati i drugde, ja lično sam tu skeptičan, mislim da ćemo pre biti u situaciji da je komercijalno obavljamo, ali sačekajmo sa tim pitanjem. U svakom slučaju vakcinacija jeste velika nada da iskorenimo ovaj novi koronavirus, SARS-CoV-2, ali to ne može da se desi lako ni brzo i ja ne savjetujem nikakvo oslanjanje na nadanja u vakcinu pre nego što istekne možda godinu do godinu i po dana ili čak dve.